Dragi zadrugari, što piše? Ako može, ako ne može. Novi? Evo ti pa bitno da si ti vođa. To je to. To je najbitnije. Šta je to? Odrat. Stavimo u frižu. Pozdrav za Zoricu, Kiju, Miću, Minu i Milana. Svi igrači. Uglavnom jedu. Da. A? Nećeš. Nećeš mene staviti. Pa ima nešto već dogovoreno. Tako znači. Gde ti je ono, Maco? A, sad si me razočarao. Jesam, a? Tamo, kod garniture. A nemoj da diraš, nek se puni još. E, može da se sluša. A? Ko? Kad se puni, ne može da diraš. A, da, da, pa pusti par sati, nemoj sad da... Bože, ovdje ljudima treba crtati. Šta ćeš staviti Milana, ja? Ne. A? Jo, majko. Sezaš me. Imamo kaznu, nemamo. Nemamo ni jednu. Kome ću koliko da dam? Gde je hemijska? Ja sam joj dao Mikiju. Taman posla. Ne, i nemoj. Neću, imam svoj princip, svoj stav, stigla mi je hrana. Ako mi da 2-3 hiljade, ja moram 2 hiljade kije da vratim i koci. Ti sve to vrati. Koci ću da zamorim, samo za cigarete, da imam pozemljuću od svakog posla. Daću ti ja za cigaret. Od bilo koga. Nemoj da pozemljuješ, slušaj me ovako, aj se ugovorim. Ja sam njemu dala najveći kari sad. Znaš. Šta se dešava? Sad on mene neće da stavi svoj milion zbog sukoba, a imali smo i predloge sukovi zube. Tako je. Nego će da stavi Macu ili nekog, razumeš? I to me baš briga. Sve preću. Ali svi pokažu svoje pravo lice kad su na vlasti. Ja kad sam bila na vlasti, imala sam najgore sukove sa njim. Ja sam njemu dala najveći kući. Ono, joj pa nisam očekivao. Joj pa nisam očekivao. I ne samo to, slušaj me dobro. Ljudi, ne čujem. Slušaj me dobro. I ne samo to. Znači, iznikni se iza toga. Ti si Miljana Gulić. Da. Razumeš? Da. I nemoj ni jednom momentu da pokažeš. Da mi je krivo. Da ti je krivo. Samo hvala. Tako. I možda hoće da mi isprovocira na mene. Ono što ti da, vrati dugo. Čuti, evo ga. Ja ću da ti kupim cigare. Dobro. On će meni dati srednji, jer i najveći je nebitno. Evo ga, ide. Ja ću tebi. Da ću ti da ćeš jednu cigaru. Imam, ne brini. Znači, ne slušaj. Samo da ti kažem, ovo kako se zove, tako da ljudi, kad su na vlasti, pokažu svakako dvije, svakako pravo lice. A na roba ti bi trebalo da li na tebi kuće. Znaš? Sve mi je jasno. A ja, sad na primjer, sutra sam noćna, danas ti ja budem u najgorim odnosima. Ja nikad neću zapraviti šta si ti učinila za mene, da mi mogu da vidiš. Zorice, izvori. A problem je sad što nikog ne voli ovdje. Znam ja to. Nikog ne voli. E sad ću... Pa nije njega Milan Džaba pitao šta misliš o Zorici Marković i ovo. Da. Ima on i tekako mišljenje, i tekako ono govore. A znaš kad pođe u disu kombiju? Uđi. A Dragica, znaš što je pričao meni sa njom? U hotelu i ispod hotela. Udala, lujka, nikad se u životu ne bih družio s njom. Onda se primila Marko. Kaže, mene sramota, kaže, ja ispoštujem kad dođe nešto da mi kaže. I Dragica sve to zna. A meni kaže, prošle nedelje kad je trebalo ono da ispade nerove. Kao ti si uvijek bila za mene tu kad mi je hrana trebala, cigarete, sve. Kao u smislu tebi ću da stavim sa vođu. Kaže, ja znam da me svi da su mi iskoristavali Marko i Mina i svi. Ali vidi, on je na vreme s njom. Jer on isto, to je ranije Mića radio na farmi. Tačno prosje niko će da ispadne, a jasno ima da će da ispadne. Da. I onda si prema tom čoveku da. Kao med i mleko. Ja to da. Ne bi radila ja, u živu. Nema šans. U živu od. Neka budu, hoće baš samo ti uživaj. I nemoj da brineš ni za šta. Da. Kad
ti ja kažem. Da, idem se puno sebi da budem. Idem i da 1000 dinara, hvala. Nemoj da se nadabu ome, samo kaže hvala lepo. Da. Tako je. I onda kad se bude vratio, kad prođe 10, 5, 6, 7, onda kreće. E, pa kao.